Dobar dan i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati krosane. U činjenicu ćemo najprije da sipamo 200 ml mlakog mleka. Znači mleko da bude onako tik mlako. Dodat ćemo jednu kockicu kvasca i izmrviti. Možete koristiti i suvi kvasac. U sve to dodajem i jednu supanu kašiku šećera. A zatim ću dodati jednu kašiku brašna. Za ovaj recept će nam trebati 800 g brašna, a ja ću koristiti 400 g od ovog senčanskog brašna tip 400 oštrog i 400 g od senčanskog brašna namenskog tip 400 glatkog. Dodat ću zatim kašiku brašna u ovaj kvasac, promešati, preklopiti i ostaviti da odstoji nekih 5 minuta da malo kvasac nadođe. I evo, nakon nekih 5 minuta, kao što vidite, kvasac je baš lepo nadošao. Sada možemo dalje da nastavimo sa radom. U ovaj nadošao kvasac ćemo dodati 200 ml jogurta. Dodajemo 120 ml ulja. Dodat ćemo vodu. Ovdje sam pripremila 150 ml tople vode, to jest mlake, pa ću dodati brašno. Dodajem 400 g oštrog brašna tip 400, dodajem i meko brašno, njega ću dodavati postepeno. Najprije ću sve ovo da izmešam ovako, pa i da umesim naravno testo. Dok dodajem brašno, dodat ću i soli, a dodajem jednu kašiku soli, ravno naravno. Poprašnjavit ćemo radnu površinu i prebaciti testo, pa ga umesiti, a ukoliko je potrebno dodajte još malo brašna. Kako se testo ne bi lepilo. Naoljite posudu. Stavite testo. Naoljite malo i testo. Prekrite prjanjujućom folijom pa ostavite negde na nekom toplom mestu da se testo udvostruči. I evo, pogledajte, dok sam se ja okrenula, testo je bukvalno izašlo iz činije. Pogledajte, ovo je nevjerovatno. Koliko je lepo nadošlo. Stavila na toplom mestu. Da pobrašnjavim radnu površinu. Prebacim testo. Blago ga premesim, čisto da izađe ovaj vazduh. Ja sam podelila na 18 delova i sada ću svaki deo da malo premesim. Kada smo napravili sve ove loptice, poprašnjavit ćemo radnu površinu, staviti jednu lopticu, oklagijom razviti na veličinu tanjira otprilike, manjeg onog tanjira. Treba će nam maslac ili margarin. Ovo je maslac koji je u frižideru bio hladan, a možete koristiti i maslac sobne temperature. Ukoliko je maslac sobne temperature, onda ćete premazivati. Ukoliko ovako, kao i ja, koristite hladan, onda ga samo ovako narendajte preko. Kada ste stavili maslac, preko ove jufke stavite drugu koju ste izradili. Preko nje također dodajte malo maslaca, pa nastavite da razvijate loptice i da ređete preko. Znači jedan red testa, jedan red maslaca. I kada smo došli do kraja, stavit ćemo i poslednju jufkicu, a preko nje nećemo narandati margarin. Sad je potrebno da oklagijemo, ovako razvijemo jedan veliki krug.
Kada smo razvili veliki krug, iseći ćemo testo. Naravno, ovo možete i nožem da radite. Evo, ja ću neke ostaviti prazne, neke ću puniti sirom, a neke nutelom. Samo ćete ovako da uvijete. I ovako da malo uštinete. I evo ih krusančića. Poređite krosane. Prekrićemo čistom krpom i ostaviti da odstoje još nekih 15 minuta. Za to vreme upalite rernu da se greje. Uzet ćemo jedno žubance sa vrlo malo mlijeka. A zatim ćemo premazati krosane. Ovako. Ubacit ćemo u već zagrejanu rernu i peći na 200 stepeni dok lepo ne porumena. Oko 20 minuta će biti sasvim dovoljno. Veoma su mekani. Pogledajte kako si. Fenomenalni, moram da isprobam jedan. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati u pripremi i u ukusu ovih krosana. Puno vas pozdravljam i do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!